Andy Tamayo Lesmes, takmičar iz Španije, kruzer kategorija, mu je pratili smo ga u Mariboru takođe. Tako je. Silver Belt bio odličan, do duše izgubio je, čini mi se, u finalu. Sve mi se čini da je on Kubanac. A sreće se trenera Mujo, s njim smo razgovarali, baš bio je kod nas u hotelu. A u crvenom uglu naš Miroslav Savić. Šalimo se često, ali svako šali ima malo istine. Najjači udarač u reprezentaciji. A, dobar tehničar. Dobar tehničar, naravno. Niži on za ovu kategoriju, možda on ide komotno i niže, a tu bi... Pa ne može da skida. Zašto bi skidao kad ima razvoran udarac? Ne, osnaženje, inače, strukture mišića, ako je čovek snažniji, oni su gušći, a svakako gušći mišići su teži od, ajde ne kažem sava, ali od proređenog mišića, što je logično. Počinje prva runda. Sad će Savić lepo to sklanjanje u jednu, drugu stranu. Sa njim se neće naboksovati Španac. Znamo da voli da pojeri prekid Savić. Evo ga, da, odličan, jeste direkt. Sve on to dobro uradi. E sad, koliko je spreman, to ja ne znam. Odlično skivira ovaj napad. Sjajan Savić. Pogađa još jednom ovom desnom, međutim, tvrd je Španac. To smo se i uverili onda, Mujo, na onom turniru. Još jedan, sada će ići levi, da, krošeg gore. Jednostavno menja pozicije gde udara, zbunjuje protivnika, dobro se kreće, prati borbu. Odličan boksač. Odlično, ovo blokira sve, sve je išlo na rame i na lakat, odlično, pogađa još jednom taj desni direkt. Mislim da je njega milina gledati što se tiče tehnike. Ima lošu manu, retko je kad spreman. A svaka mana je loša u stvari. Oko nas se vrti petostruki osvajač zlatne rukavice, višestruki osvajač beogradskog pobednika. Zlatna gonga, pet evropski i svetski olimpijski medalja, Mirko Puzović. Na kraju on je u žiriju. Odlično pogađa Savić, aperkat pa povezuje kroše. Sjajna desna! Tako je, precizan. Bio je na kratku problemu Španac. I evo opet, postavio rame pa desni. Otklon desni, aperkat, sada je Savić primio desni i sada vratio isto mero. Iže se publika na noge uvek kada Savić boksuje. Mora se malo ozbiljiti, samo podići to rame, tako je. Mada njemu ne treba reći dva puta ništa, ne treba, nego ne ponavlja greške, dva puta nije o mene čuo uopšte. I nije njemu bilo ni upućeno, nego u gledalcima. Pa je on to uočio grešku i nije više ponovio. Poslednjih 10 sekundi, sjajna prva runda za Savića. I to sve izblokira je, sada mora da vrati, da ne dozvoli da anulira ovu rundu. Mislim da neće biti ne, to slučaj. Neće. Odlična, odlična prva runda za Savića, ali umor. Sada on neće da sedne uopšte. Samo da vidimo šta je problem. Evo, činilo mi se da će krenuli da skidu rukavice, ne vidim zašto. Pa on se igra, njemu je boks igra. Njemu je život igra. Njemu je auto igra, sve mu je igra. To je taj veseli duh. Sjajan momak i u ringu i van ringa, ali... Nekad je greota što njegovi mečevi znaju da se prekinu vrlo brzo. Jer zaista je uživanje gledati ga svih 9 minuta. Ali nije on kriv što ima razvoran udorac pa prekida. Ne, pa ne, uživanje nama, ne njemu. Da, nama uživanje, a za njega je... Zato on i prekine brže. Tako je. Ako je moguće. Nahvali smo ga
ali svakako je za pohvalu. On zaslužuje sve to, definitivno. Osim što ne zaslužuje pohvalu za predanost i treninge. To mu je mana i kritika. A drugo, sve je na pravom mestu. Opet ide sve da. To preko ramena. I sada, daj desni, kako je dobro. Malo je zakasnio. Nije dobro podesio nišanske sprave. Ima jaku strukturu mišića, to je očigledno. Sada lepa finta levom, pa desni aperkat. U stvari on se igra, ne? Bufalno. Evo, tu je ispred nas i Milivoje Budović, osvajač bronzane medalje sa svetskog prvenstva iz Minhena 1983. godine, sa njegovim klubskim drugom Mirkom Puzićem i rivala u jednom momentu, ali su 2-3 meča međusobno. Doduše kao mladinci. Sporio je malo Savić, ali... Da, ali jako dobro to sve radi. Ali odlično u defanzivi, da, to sam treba da kažem. Da. I evo ga sada, desni aprkat u telo, levi kroš u bradu i ništa, ništa. Tako je. Ne stiže da pogodi španac, što je odlično, naravno. Sada, bilo bi dobro da je prošao taj aprkat. Evo ga, evo ga, evo ga, to je nokaut. Da! Kakav udarac Savića! Ovo je, pazi, noga i ruka koja je otišla špancu, to je bilo za nokaut. Mislim da pokušava sudija da vidi kakav mu je pogled. I ovo može biti, ne znam koliko ostalo još do kraja. Ima još minut. Verujem da će puniti prekid. Da, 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 klasičan nokaut. Evo ga, da. Evo ga, još jednom u problemu je španac, za malo ova desna. Sad će, ne žuri Savić nigde. Napravit će neku filmu. I desnom vidi se totalno i drugačija kretnja španca. Sad moram da gledam na ekranu. Evo ga levi kroše, pa desni. Otklon. Povratio, povraća se španac, ali nikako da dođe k sebi. Ništa Savića ne može iznervirati. Da, evo prilike za taj kroše, da. Ipak ne. Ivo je pritran španac u Skonovce. Da, fintira Savić. Sada dobra kombinacija i španca. Kraj. Gotova druga runda. Odlično. Još bolje nego prva, naravno, kako ne bi bila nakon knockdowna u kom se našao španac. Pridigao se ipak, nismo očekivali da će da ustane. Ozbiljan udarec je bio. Ja mislim da ćemo mi sada... Da. Zaklecale noge. To nije taj udarac. E, ovo je za kratko. Odličan i ovaj desni. Da. Tačno gde treba. E, evo. Pa neverovatno čvrst španac u stvari. Trpao je dosta tokom ove runde. Odličan je ovo bio u telo od ovaj desni aprkat u bradu, ali... Zaista tvrd španac. Evo ga, taj udarac. Preko ruke. Počinje treća runda. Druga definitivno otišla na stranu Savića. Idemo dalje. Lepo to blokira Savić sve. Pogađa španac u desnom, ali spremna kontra uvek. Evo još jedna kontra Savića, pa prednji aperkat. Odličan, levi, pa u telo. Sad će preneti na glavu. Spacio ga iz igre. Sad bi trebao da zavrne desni kroše preko.
nemoćen je Španac, to se vidi. Gubi samo pouzdanje. Ništa ne može da pogodi, a... I evo ga. Atene sve pogađa Savić, sada je ovaj desni kroše. Minuti postao. Arkada, mislim da je Savić, ali jako malo. Minuti po ne znači ništa. Moguće li to posljedica od duela danas? Opet sve zatvara. Dobra kombinacija, ali je sve izblokirao, sve otklonio. I ramenom, i laktom, i glavom. Ne, glavom nije ništa blokirao. Glavom ne može da blokira. Dobro, upalio se. Testiram. Testiram podmladak. Odličan sada levi, ponovo je uzdrman Španac. Imamo savjete iz publike, svi se deru aprkac, da, svi čekamo taj aprkac za malo sada. Sada je prikladni kroši. Da, preko ove leve ruke, idealno bi seo. Naravno, lako iz ove pozicije. Ne, ja to govorim sada iz njegove pozicije, on je u poziciji da to napravi. Špancu, verujem, sve teže, ne zbog udaraca, nego što nijedan udarac on ne može da pogodi. Ne zbog udaraca koje prima, nego što ništa ne može da pogodi, a pogledajte i ovo. Totalno je deprimiran. Hvala Saviću što gledamo punih 9 minuta. Što nije završio ono ranije. Zaista uživanje gledajući ga. Pretpostavljam da... On je izvanredan tehničar, ponavljam, ko zna koji put ima svoji jako ozbiljni nedostataka da ne napravi nešto više u karijeri. Ima vremena, ali... Za sad nije, a bio je potencijal i ništa drugo. A onda neka posluša ove reči pa neka uradi nešto na tom planu. Nije neka dovoljan samo potencijal i talent. Sjajno izdanje od Savića. U crvenom uglu na red corner. Miloslav Savić, nije bilo dileme, zaista očekivali smo naravno ovaj ishod na kraju, sjajno izdanje. Knockdown u drugoj rundi, bit ćemo pretpostavljati to sada. Odlično je odboksovao Savić, hvala mu, opet kažem, smo gledali svih 9 minuta, zaista je bilo uživanje. Može se reći, vidit ćemo da li će otići nagrada za najboljeg tehničara u njegove ruke. Sve ćemo vidjeti na kraju. A mi stižemo do pretposlednjeg duela večeri, kategorija do 92 kg, gde također imamo predstavnika, poslednjih predstavnika Srbije za danas.